šta se radi? Hoće li to, mlada? Bože, bože. Mašala, čija li si kad si tako lijepa? Salihova bome. Mašala, mašala, vidi ljepotice. A jesi li na udaju, recim? Pa kako se bar zoveš, možeš mi to reći? Mašala, masa, znači masa, mašala, mašala. Doću ja večeras kod tvoga babe da tražim ruku. Hajde, bolan, pješi, hoćeš da nas babo vidi? Pješi! Da znaš da ću doći večeras. I kod babe ću ti doći. Sulejmane, odakle ti tu? Ne mogu, maso, morao sam opet doći. Ja ne spavam noćima zbog tebe. Hoćeš da nas babo vidi? Ma neće, maso. Ja ću večeras doći kod njega, ja više ne mogu čekati. Ma hajde, bježi, bolan, vidjet će nas. Hajde, maso, uzmi ovu ružu, maso. Kako lijepo miriše. Evo, babi. Ali, maso, čiri, uzem ti tu ružu. Uzej, babo, kako da ne uzej? U kuću. Dobro, babo. Mladiću, čiji si? Čijega si roda? Ja sam Arifin i Rahmetli, mojeg je. Ako ste čiste namjere, dođi noćas s familijom. Hoću, inšala, moje namjere su čiste. Ja, moje srce kuca za almasu. A bujro, onda se vidimo. Večeras. Ako Bog da, večeras ću doći sa materom. Allah imanet. Allah imanet. Hajde, sine, bujrum, hajde. Selam alejk, domaćine. Alejkimu selam. Selam alejk. Alejkimu selam. Selam alejk, ima bujrum. Ima bujrum, bujrum. Otkud tebe rifa? U ovaj vakar. Kojim dobro? E pa moj se sin Sulejman zagledao u tvoju almazu i ja sam došla na traženje da je isprsimo. Arifa, ti znaš da ja nemam djeci drugi, da je moja almaza meni sve. A ako je Božja volja i ako moje dijete hoće pristati, neka bude tako. I ja ti mogu garantiti, tvoje almasi neće biti loše. Jer moj Sulejman, da ga nema odavde da srema. Nije što je moj sin, ali ja, eto, tako kažem. To sam ti htio reći, jer almasa nije ripa bez korijena. Ima ona svoga babu, koji će stati iza nje. Ako je tako, i ako je Allahova volja, neka djeca budu sretna, ja im sad na put neću. Djeco draga, dan draga, Allah da sam. Amin, ja. Amin, amin. Almasa, pristavi kafu za gost. Može. Draga prija, nemoj vam ti ruke, neće joj biti loša. Držat ću je ko svoju čerku. Još je ona mlada. Ništa se zato nemoj brinuti. Samo ako bude slušala, ništa je faliti neće. Šta je zamirisala ova kafa? Baš je dobra, baš je dobra. Maša, maša. Svaka ti časta, maša. Svaka ti časta, maša, maša. Ako je budeš vako sve kroz svako jutro zalivala, Allah će te nagraditi. Amin. Sva naša, maša, sve. Evo, vidi se. Sve što dotakne u zlato pretvori. Maša, maša, maša. Babin je to ponos. Nismo to i tražili tako. Boga mi je braca dobro izabrao. Ona je.
Mašala, Begendisa je pravo. Svaka čast, a Boga mi ni Almasa nije ravnodušna bila. Je li tako? Je li tako, Almasa? Ja. E pa, djeco draga, me tu Boži u pomoć. Me pa bude sve najbolje. I da ste mi živi i zdravi. I dogodne babo, ako Bog da očekuje unuče. Amin. I ja tako, Boga, isto. Evo sve vajmine, šeitani, rađe, drte. Sastreću, draga moja čer. Evo, budeš živa i zdrava i dogodne mi unuče podarila. Pa da i tetka onda čestita, dobro došla na mamasa. Evo i zava će da čestita, dobro nam došla. Pitam sine da budeš živ i zdrav i da budeš uvijek ovako poslušan. A bome kad se oženiš, ono kažu, pamet u glavu, štap u ruke. Amin, Jarabi, majko, amin, Jarabi. Ovo je naša Almasa. A ti, stara, zašto se obisla? Neće dijete u smrt. Ode dijete. Ovo je naše Almasa, još je mlada. Samo blizu je tu, doći će ona na biti. Doći će. Čuvat ćemo mi. Kad god bude imala volju, želju, moje Sulejman tu, neka idu. Hoće ako Bog da zasedlamo ranca i mi smo tu, blizu smo mi. Preko vode do bare i tu smo. Čuvajte i neka vam je hajir. Amin. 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 Allah ima anet. Evo mi sada ode smo, a bome ćemo doći po Amasu. Da... Pa da, eto, Allah ima anet. Pa se vidimo. Allah imanet. I pamet u glavu, nemoj da bi havarijaš oko. Ako Bog da. Allah imanet. Dovela sam Esmu, Almasi da nakina. Izvoli, Esma. Hajte. Mašala, kako vi curu imaš. Jeli, hvala. Na udaju skoro. Pa da, a Boga mi Almasa je prelijepa. Jeste, Boga. Nema ljepše cure u selu. Nema, Boga mi. A i na glasu je dobro. Iz fine porodice. Jeste, tako da. Nećete se pokajati. Neće. Ide li čer, Esma? Ide. Mašala.
Hoće li to kahva ubrzo? Hoće, hoće. Krio, hoće, hoće. Aha, tamam sam se uhorila. Sad će biti. Nemoj se ti ništa sekirati, ona će kod nas biti. Samo ništa tako, se ja ne brinem. Čuvat ćemo je super i bit će onako baš. Dobro. Ništa se ja ne brinem, ona je tako odlučila, voli Sulejmana, pa nek ide tako za njega. Tako. Ne treba brati. Ne treba. Ne treba. Našli su se njih dvoje i treba dati dozvolu, tako. Kako ti kažeš, Amasa? Tako je. Tako je, jel te? Da, da, tako je. Prelijepo će je. Super. Da vidi tetka malo. Ma, prelijepo je. Odlično je to. Si zadovoljna, Amasa? Yes. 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 Mašala, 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 prelijepa nevista. Tako je lijepa, prelijepa. Mogli smo i malo zapjevati sad, a? Jesmo. Na vrani čin
pjesme pjeva. Hajmo mi čerpo. Allahman. Allahman. Idemo ako Bog da, ona nas čeka sada. Idemo je pokusiti ako Bog da, bit će to dobro. Vi sad hajte unutra, ja ću sačekati ovdje van. Dovedite me što prije. Krenuti ubrzo, ako Bog da. Pa bome, hajmo, polako. Čeri moja, eto dođe i taj trenutak. Da te ispratim. Budi dobro, slušaj. Ideš u novu familiju. Budi dobro ko meni mater. I neka je sa srećom. Nakon dragi Allah da, sve kako je najbolje. Idite u Božju pomoć. Hajmo mi polako. Hajmo polako. Almasa lijepa, valja kući. Valja kući mu zelo da važi. Tako je, čeka, hajmo mi. Ode naša idemo.
se redom veselja se majka najviše. Hajde mi oj, čum nebesto, čum miriše. Hajde mi oj, čum nebesto, čum miriše. Sine donio. Da te Allah nagradi, ode te i ja nagradim. E hvala ti da ti budeš sine živ i zdrav. Evo. Hvala. Dragi moj Allah, kako je ne gdje se sine zadržali? Hoće su blizu. Hoće. Dobro, mašala, hajde ne bih hajrom oko Bogda. Boga. Hajde da i majka to jednom dočeka tu svoju snahu. Iduli, iduli. Sve, kako si mi lijepo mlade našao. Budete živi, zdravi, sretni. Amin, jarovi majke. Jes, mašala, mašala. Vas si izabro. Dajte mlade dijete u krilo. Da, ako Bog da iduće godine muško se rodi. E, hvala neke muške djece, ali dajte i žensku djecu, pa nek ima i žensku djecu. Izvoli, Almasa lijepa. Amin, izvoli. Amin. Dragi Allah, da, pa da se je oblizni. Amin. Evo i da tetka daruje. Čekaj. Izvoli, Almas. Ajde, čeri, i ti pokaži se. Evo sad ću, majko. Evo, draga Almasa, da i za vas daruje, ako Bog da.
To će biti naša podumita sada. Ako Bog da, ako Bog da, majko. Žere moje, jesu ostali tvoji žalosni? Pa jesu. Pa jesu, jedina čirka, znam ja da njima nije. A bit će tebe ako Bog da dobro. Bit će tebe ako Bog da dobro. Neće moj Sulejman tebi zlo, no ne do Alana niti ne do, samo mi se požalo. A moje je da ja riješim. Ma dobar je naš Sulejman. Pa jes, ba, ne, ja basa, tako da neće biti potrebe da se to žali, jel tako? Neće, ja, ako bilo da. Pa tetka ne da opet na Sulejmana. E, moj Sulejmana, slušao si da se sluša i sad oko Boga. Eto, vidi dobar i sve u redu će biti. Ako Bog da, majko, slušat ćemo, zajedno ćemo sve. Sad nas je upući više jedno, bit će i tebi lakše. Ako Bog da, pomoć je Almasa naša. Svima nama. Hoće ako Bog da, nek ti svoju majku usrećio i tebe će Allah dragi usrećiti. Amin, jare, hoće majka. Ako Bog da unčadi iduće godine, ovdje prošetaju pa da ti sa njima se poigraš. Amin, amin. Amin da majka dočeka pa da zaruče se da se igra sa njima. Amin. Fesić nano, crven fesić joj nanice, crven fesić u Dragana moga joj nano nanice. Crven fesić u Dragana moga joj nano nanice. Da ga hoće nano, da ga hoće joj nanice. Da ga hoće nakriviti malo joj nano nanice. Da ga hoće nakriviti malo joj nano nanice. Dete bujrum gosti, bujrum. Poslušite se. Sijete se. Dete šerbe domaće. Bujrum, hajde. Esma, šta je s tobom, Esma? Ovako ćeš i ti, čer moja, još koju godinu. Jesi ti, čer, ono tamo pripremila šta sam ti rekla? Jesam, majko, sve je spremno. E, dobro. Jesi pozvala one sve što sam ti govorila? I to sam, isto, sve sam pozvala. Dobro. Allah nagradi. Amin, jare, majko. Neće, nemoj se stiditi. Ti si sada naša. Almasa je stidila. Pa vidim ja, vidim. Ali mi ćemo tu stiditi. Hoćemo. Dete, Bog me damo, nemojte se stijeti. Evo, tetka će uzeti prva. Dete, bujrum, hajte, uzmite. Prijo, prijatelju, dede. Bujrum. A tetka će evo dodati. Evo, izvoli. Što je na papi? Na papu. E, tako je. Nek se ne zamira. Nije, ne sikiraj se ništa. Biće joj fino sa nama. Sa njenim Sulejmanom. Ona će. Da se vole. Vole, tako je. Ja ću je pas prije, ne znaš ko svoj čije. Ja sam je čuvala. Čuvat ću je i evo me. To je moja sad podumita. Masa je lijepa, pametna. Tako da ona je. A Boga mi su veri mene. Hajmo mi jednom za igre gdje su se vi ja to počastili. Ajde, zasviraj, veselo je!
Fatime kako je porasla. I Osman isto, mašala. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.